Poštovanje moje, gledate emisiju Iz profila, nedelja 18 časova. Ja sam ovako malo spustila pogled dole, zato što razmišljam kako da najavim mog gosta, jer sam se onako poprilično spremala za ovu emisiju. I sad čitajući o njemu, pročitala sam jedan podatak da se rodio, neću reći koje godine, pustit ću to njemu da on kaže, da se rodio sa 4 kilograma i da je njegova mama rekla da je rodila čudo. Danas se ispostavilo da se čudo zaista i rodilo, jer je to jedini Beograđanin koji je uspeo da pomiri Evropu i Srbiju. Napisao je molitvu. 2007. godine Srbija je zaista se pomirila sa Evropom. Postali smo onako na krovu muzičke Evrope i po prvi put Eurovizija je došla u Beograd. On kaže sam da je inat onako neki glavni pogon koji ga pokreće i za sada sve to funkcioniše kako treba. Moj večerašnji gost je Saša Milošević-Mare. Ćao, Sale. Čudo. Dobro večer. Pa baš lepo. Da, spremala sam se stvarno i onako dugo čitala i došla do tog podatka kako je tvoja mama, koja inače nije bila krupna žena, rekla da je rodila jedno čudo. Jesi dobro? Odlično. Evo, ovog dana malo samo više radim nego inače, ali to je okej. Dobro, ali plodovi tvog rada se vide. Izašao je album Dejana Matića, izašao je album Saše Matića i tu onako imaš dobre... Džena Lončarević, da. Željko Vasić izbacio nekoliko singlova, jako uspešno. Noseće i onako vodeće kompozicije. I sad onako podjednako, ti si jedan od retkih, nije možda od retkih, ali onako podjednako dobro plivaš i u tim zabavnjačkim i u tim narodnjačkim vodama. Kada govorimo o tekstovima, to je potpuno razumljivo. Ali ti radiš i aranžmane. Da, i komponujem i radim aranžmane i pišem tekstove, nekako tako je krenulo od prvog dana. Sad nekad se pojavim samo kao aranžer, nekad kao tekstopisac, nekad kao kompozitor, nekada kao sve tri uloge od jedan put. Ali dobro, nije dobro kad se dogovaram oko cena. Kad radim sve tri, onda očekuju popust. A samo te pitam, to me uvek zanimalo kada pričam sa kompozitorom i tekstopistima, kada pišeš, ti zapravo ne razmišljaš o tome ili ti ne znaš kome ćeš pesmu? Ja apsolutno u 90% situacija znam kome radim. Stvarno? Da. To je velika sreća kroz vreme kada se izboriš u svom nekom poslu da nekako sa prijateljima i radiš. E onda to ide mnogo glatko, bar kad sam ja u pitanju. Znači ja znam da će Dženan hteti da otpeva recimo pesmu tu i tu, zato što je to njegov rečnik potpuno u toj pesmi. Njegovim jezikom mi je lako da govorim, me se dobro znamo. Isto važi za Željka Vasića. A da li to znači onda da namenski pišeš? Da, ja pišem za ljude. Baš namenski, da. To se ne dešava tako što se desi recimo sad neki krasni utorak i ja kažem sad ću da napišem pesmu za Dženana. To ne ide tako. Prosto krene nešto da se dešava, u stvari nastajanje pesme, to je jedna posebna priča. Kad krene neki zov da ti se dešava, ja prepoznajem prosto prema kome to ide, zapravo na koga mi to najviše liči. I onda nekako pesmu i dovodim do kraja u tom pravcu, ka tom nekom pevaču, izvođaču. Dobro, to ćeš mi kasnije kroz emisiju sve lepo objasniti, jer imam tu neke nedoumice, pa me baš zanima, verujem da i ako ja imam, koje u ovom poslu, pretpostavljam da i ljudi imaju, da. Ali sad mene zanima, ti danas loviš za neko ko je jako fin. I tako kad nekom kažeš Mare, svi kao ja, on je predivan. Svi tako imaju taj neki osjećaj i svi te nekako doživljavamo svojim. Bez obzira na to da li si ti naš prijatelj ili poznanik, poslovni saradnik, nekako si naš. A da li je od uvijek bilo tako? Opet, vratit ću se na ono, pripremajući se za ovu emisiju, ja sam čitala da si ti bio tako prilično živahno detence. Nisi baš bio tako fin. Jesam, to bi bilo već ovako za moju mamu i za moju sestru da ovako da pričaju o tom nekom ranom periodu. Ti si rođen u Beogradu, ili tako? Jesam. Jako blizu sam odrastao od vaših studija ovde. Tu praktično mesna zajednica, Košutnjak baš. Tako da imao sam divne uslove da budem nestašan, pošto sam odrastao praktično u Pionirskom gradu, Topčideskoj šumi i da kažem u svim ostalim ovom kraju Banovog brda, gde zaista ima dosta i sportskih terena i dosta, pogotovo u to vreme je bilo mnogo više prostora i ja to bukvalno sam rastao kao dete na selu koje je opet u gradu.
tako što tiče te živahnosti. Ali dobro, tu si energiju mogao da istrošiš baš dobro na sport, ili tako? Jesam, pa svi smo, to je prosto generacijski tako i bilo. Mi smo, naravno, sad u to vreme nije postojalo gomila današnjih stvari, savremena tehnologija i tako dalje. Fudbalska lopta je bila jedna savršeno moderna stvar i dovoljno je bilo da neko ima fudbalsku loptu pa da se tu nađe odmah društvance koje će da zaigra fucu ili basket ili već nešto, šta god, mislim, svašta smo radili, mislim. E, a kad smo već kod fudbala, Saša Milošević nema veze sa Maretom. A pročitala sam taj podatak da si ti u stvari, zahvaljujući jednom fudbaleru, tačnije golmanu, dobio nadimak. Pa to je, on slovi dalje za možda najboljeg golmana ondašnje Jugoslavije, Enver Marić, to je golman Mostarskog Veleža, kasnije čovjek branio i po Nemačkoj, ako se ne varam. Sjajan golman jedan bio, u to vreme ja počinjem između stativa, nekako od prvog trenutka sam hteo da budem golman, nešto mi je to bilo. Što te mrzalo trčiš? Ne, obrnuto, baš sam hteo da imam neku posebnu ulogu. Svi ostali daju gol, ja treba da ga primim. Tako ne znam zašto, ali nekako volim da imam svoj deo posla i u timu. I tako, prosto stao sam između stativa i pošto sam bio čupavo dete, valjda sam podsjećao te ljude na njega, on je čovjek imao za to vreme modernu frizuru, valjda. Kao, vidi ga mali brani, kao Marić, i tako, onda drugari kao, Mariću, to je u prvo vreme bilo kao ono, Vojvoda u Serdaru, jel? A kasnije je to ostalo, pa su neki moji drugari koje sam sticao kroz detinjstvo i neku ranu mladost, znaš, ono, dođu ti prvi put na gajbu kući i kao, čekaj, što ti piše Milošević na vratima? Šta, živiš ko teče, kao nisi Marić i tako, mislim, tako da je to prosto se zalepilo za moje ime. Naravno, posle toga smo pravili šale, često to radim sa, naravno, svojom suprugom, Ksenijom Milošević, koja je Milošević devojačko, je li isto? I onda kažemo često, ona je Ksenija Milošević Mare, kum je Andrija Milošević, on često voli da se našali pa kaže, drago mi, ja sam Andrija Milošević Mare i tako. Kao, imamo ideju da jednog dana kad ljudi se prezive Milošević, možda dobiju. Da budu Mare, da. Aleksandar Saša, znači. Da, tebi je potpuno sada legitimno i potpuno se osjećaš kao Mare, jel da? Pa, prosto, pa od pete godine me tako zovu i onda, znaš, kako to ide. Da, a kako si bio sin? Rastao si na Košutnjaku sa sestrom. Da. Koja je mlađa ili starija od tebe? 10 godina starija. Ja sam dobrim delom njenom zaslugom si rodio. Da, mama te je rodila kad imala 35 godina. Jeste. Oni nisu planirali da imaju još jedno dete, ali sestra je vršila stravičan pritisak na roditelje. Htela je prosto da ima batu ili seku i tako, eto, to je, da kažem, odatle je krenula priča. Mada ja mislim da je moja mama htela da ima sina, za tatu znam sigurno, ali i za mamu znam da je baš htela da ima sina. Dobro, i kako si bio dete? Ne mislim na dete, nego kako si bio sin? Si bio poslušan, ne valjao? Ja sam bio nestrašan, ali poslušan. Ne znam to kako da objasnim. Živahan? Nisi bio nevaspitan? Ne, da. Bio sam jako živ i sad tačno znam kako sam bio, pošto imam 3 sina, hvala Bogu. I vrlo podsjećaju na to isto. Evo sad, najmlađi je Vanja, 15 meseci ima i on je baš to. On ne staje nikada, ali neverovatno na neki način ne moramo da vičemo, ne moramo, znači nekako ne je ne. Za sad je tako, a što tiče Luke i Ognjena, oni su baš onako dobri dečaci, izuzetno živi, ali baš dobri dečaci. Da, a kako izgledalo tvoje detinjstvo? Je li bilo ono da napolju si dok te mama ne pozove da dođeš na ručak ili je pao mrak? I kad me pozove. Ili se prosto znalo nešto? Znalo se kako, šta, kad? Pa znao se taj red. Mi smo imali čuveni crtani film u 7.15 pred dnevnika. Kad smo bili baš mali, to je nekako i bilo neko granično vreme. 7.15, uglavnom to je već neki mrakić i sklanjamo se ulice. Kako smo bili stariji, jel? Dešavalo se da ostajemo i ostajemo malo duže, naravno. Ali to je uglavnom bilo tu u tom kraju. Smešno mi što mene ljudi, recimo sada koje nisam video po 20-30 godina, pa da, 20-30 godina, strašno zvuči, ali tako je. Sad, baš ovih dana sam sreo par prijatelja iz tog vremena i kaže, znaš ti, ja tebe pamtim, bre, stalno sa onom gitarom, si se mlatarao nešto levo, desno. To i futbal, znači gol i gitara, tako da
izgleda sam odavno pokazao ovaj... Afinitete, da, ali pre nego što si uzao tu gitaru i da te prepoznaju u kraju s njom, ti si zapravo prvi neki kontakt s muzikom imao zahvaljujući svoje sestri koje, opet zahvaljujući tvom tati, išla kod Buce Jovanovića da svira harmoniku. Tata je onako čovjek iz Šumadije pravi, ono što se kaže, izdanak tog onako dela našeg naroda. I čovjek je prosto voleo muziku, nije bio muzikalan, ali imao je možda neku skrivenu, da kažem, muzikalnost. Uvijek je znao da prepozna ko dobro svira, ko ne svira, tako da uživaju u muzici. Ali bilo mu je stalo da njegova čerka jedinica u to vreme valjda nauči da svira harmoniku. I onda je to, eto, kad je bila valjda klinka, ja sad to znam iz priča, 6 godina, on je pitao, hoćeš njen tata kupi harmoniku, on je kupio harmoniku i do neke valjda njene 10., 11., 12. godine u stvari je ona išla. Ja sam se ja pojavio umeđu vremenu i to je recimo vreme kad sam imao 2 godine, kad sam se muvao tu da kad odemo po nju na čas, onda valjda uđe malo i gospodin Buci Jovanović je stvarno legenda jugoslovenske, da kažem, muzike i kod njega su često bili najveće imena tog vremena. Mladi pevač Šaban Šaulić, i koliko znam i Zoran Kalezić, Silvana Armenulić, tako sad ja to znam iz priča tatine. Se sećaš njih iz tog perioda? Apsolutno ne, 2 godine sam imao, 2,5 godine. Meni je nešto mi u glavi onako kao što se kaže, ali to sad možda je pitanje ono, možda pošto su neke stvari prepričane, možda sam i napravio neki film u glavi, ali prosto to su fakta i desilo se to baš sa Šabanom. Radili smo ploču i... Ja nisam baš najbolji poznavalac njegovog opusa kompletno. Ja znam neke pesme i jako volim te pesme. Da, da. Pa znam recimo sa Lupiću sad što je možda greh, ja možda znam 15-20 njegovih kompozicija, a čovjek je snimio verovatno 25 albuma, znači mnogo ostruko više pesme. I onda tako se dešavalo da me on pita, znaš ti možda onu moju pesmu? Pa mi kaže naslov, ja tek po naslovu ne mogu se setim. I nije ni bitno kako smo odmicali u radu, Šale kaže meni jednu trenutku, kaže tebi sigurno ne znači ništa, ali je već ukapirao da ja nemam pojma, posebno s narodnom muzikom, tebi sigurno ne znači to ništa, ali meni znači ti me jako podsjećaš na jednog mog bitnog čoveka, prijatelja, velikog čoveka koji je meni strašno pomogao na početku. Njegovo ime je bilo Buci Jovanović, ti naravno ne znaš za njega, ali to je bio jedan čovjek koji je strašno tako imao specifičan taj osjećaj za aranžman, za produkciju i evo sad radim sa tobom i to mi je jako nekako slično, utisak je sličan. Ja mu kažem, pa da ti kažem neko za Buci Jovanovića, znam Šale, rekao i druga stvar, ti ja se poznajem odatle. I onda se on zapitao čovjek, čak šta lupetaš gluposti i tako dalje. Nekako se i setio devojčice s harmonikom i tako dalje. Tako da, eto, tu su se neke sklopile neke stvari. Neverovatno, meni je to bilo, da. Nekako, da. Ko bi rekao da će to jednog dana biti tvoj poziv životni. A čekaj, to je bilo kad ti bio baš mali, nisi išao u školu. Ne, 2 godine. 2 godine kad je Buci rekao, tati kaže, nemoj Svetlanu više da dovodiš. Svetlana je, ona je već ušla u puberte, devojčica, pa sad je već malo bilo truba, svira karboniku i to sve. Nego si se izrazio pasuljara. Da, pa još je bila pasuljara, da, dugmetara naravno. I njoj je to prosto bilo neinteresantno, ja to mogu da razumem potpuno. I iako je bila vredna u tome, a kaže, on kaže, ovog malog mi dovedi, vidim ga sad već, vidi kakav takt ima, kako džuska i tako da. Naravno, tata je rekao, kaže, ne poda mi na pamet, vidi, 5 godina sam sa Svetlanom, to je to. Tako da je bio malo krući. Kasnije, kad sam ja došao na red da kukam za instrumentima, pa srećom, starija sestra mi je od džeparca kupila prvu gitaru. A kad si shvatio da te to zanima? Pa od uvek. Je to neka osnovna škola, šta, ili srednja već? Ti si negde onako škola... Predškolski uzrast. Pa nije postojala, dovoljno ti pokažem recimo neke svoje slikice iz vrtića koje imam. Ne postoji, znači, priredba da ja nisam ili glavni glumac ili da ne recitujem, da ne pevam. Znači, to je gde god je moglo nešto, samo do duše, tad sam volio da se eksponiram. Tad je bio lav, taj verovatno meni najizraženiji. Polazak u osnovnu školu, krenuo sam 7. augusta, napunio 6 godina i krenuo sam u septembru u školu.
Kaže, mama, nisam mogla te zadržim, jer najmlađi drug iz ulice je već kretao u školu. Ja prosto nisam hteo da ja jedini idem i dalje u vrtić, a svi da krenu. I naterao sam ih, vodili su me to testiranje, ono, sve sam to, pošto sam naučio i da čitam i da pišem i sve ostalo. Samo da bi prošao. Da, da, da. I to nije bio uslov, ali prosto ja sam i to, zbog politike jednog zabavnika, to je neka druga priča. I došao sam u razred, imao sam sreće kod učiteljice koja se zvala Milinka Kuzmanović. To je žena koja je moje mami rekla posle, recimo, na prvom tromeseću. Ne pokušavajte od njega ništa konvencionalno da napravite. Vi ste rodili umetnika, da znate. Znači, prosto, ništa ovako što vam pada kao da bude lekar, inženjer, ili on... Što bi trebalo, što bi roditelji želeli. Ali to je sjajno što je ona to umela da prepozna. Pa da, to je bila žena jedna sa velikim iskustvom i prema meni nekako i jako na poseban način, kako bih rekao, blaga, a s druge strane, jako stroga. Ja sam uvek morao da dobijem... Ako smo izgubili u finalu 4-4, ja sam dobio jedinicu, na primjer. A pošto sam ja trebao da spasem situaciju, valjda. Ako smo u horu treći, opet ja dobijem jedinicu. Mislim, tako neke stvari. A spomenuo si politikin zabavnik. Voleo si da čitaš politiku? Kako ne. Petak, 5 dinara, sećam se dan danas. To je bilo baš onako radovanje. Kad se pojavi, kad dođe taj petak i baš sam nekako volio. I dan danas je dobar. Kupim klincima i dan danas ponekad... Kad se setim, naravno, nemaju naviku, nažalost, imaju druge medije, ne znam kako to danas funkcioniše, ali pretpostavljam u njihovim glavicama, ali taj politikin zabavnik je mnoge naterao da čitaju. Meni je sestra čitala do neke tačke, onda se valjam posto predosledan. I već sa 4 godine sam se dočepao njenog bukvara, nekog, pošto je star već bio neko vreme, i slovo po slovo, malo sam ih davio s tim da me nauči slovo po slovo i onda sam ukapirao slova i vrlo brzo počeo sam da čitam. A kakav si đak bio? Ne mislim osnovno obrazovanje, pretpostavljam da je to bilo sve okej, nego krasno? Vrlo dobar, odličan. Dobro, znači, ali uglavnom vrlo dobar, vrlo dobar. Pa radne navike su mi bile ozbiljan problem. Mislim, da sedim i da učim, to nekako... Pa morao si da se pronađeš između gitare, između futbala, politikinog zabavnika. Ne znam šta sam tražio, realno, pretpostavka je da sam kao ipak nezreo krenuo u školu. A opet, šta znam, u tom nekom prvom razredu se tako desilo da, koliko se sećam, nije baš bilo mnogo dece koje su znala čitati da pišu. Ja sam znao latinicu i brojeve i svašta nešto. I meni stvarno bilo dosadno malo, kažem, u školi kad smo krenuli. Ja cijele godine nešto prve učiš, nešto slovo A, pa ovo, pa ono. Vrlo brzo sam ja počeo da pišem neke svoje stihove. Čak ima i ta neka, da ja kažem, sad je to već ono davna istorija, kada smo svi pisali pismo drugu Titu, to je drugi razred osnovne škole. I kaže meni, usred učiteljica je izabrala, valjda, kako su to radili, kakva je selekcija bila, ne znam. Ja sam napisao pesmu, koliko se sećam, neku Titu. I znači sad bilo je 8 razreda po 7 odeljenja, to je 56, je li tako? Dobro, jeste. Izabranih pisama koje su otišla iz škole same. I sad recimo na moje pismo jedino je stigao odgovor. Sad naravno to je neki sekretar verovatno tamo nešto pisao i da li je ovaj čovjek šarno svojom rukom ili imao čovjeka iza to, sad to ne znam. Ali u svakom slučaju na moje pismo, znači lično na moje ime, stiglo je odgovor i sad moja učiteljica je bila jako ponosna i naravno to je bila jedna ovako, da kažem, jedan trijumf onako za mene kao mladog pesnika i njoj neka potvrda da sam ja stvarno ono kao u tom nekom smislu okej. Ja znaš tu recitaciju danas? Pa nemam predstavu, više ne sjećam toga. Ali čuvaš to kod kuće? Ne, ne, to je stajalo uranjeno u školskom onom, kako se zove, izlog. U holu tamo. Jeste, u holu. I moje pismo i njegov odgovor. To je tako stajalo i sad u jednom trenutku to je bilo, kako ti kažem, pitanje prestiža škola. To je više to, tu moje, to. Da bi recimo već u kasnijim razredima to već bilo kao malo sjeđu si kad si pisao i tako. Ali dobro, to tako ide. Dobro, koliko je tačan podatak da si ti neko ko je jako patio zbog toga što ne možeš da se zaljubiš onako da patiš? Nego se kao to, kad si već postao tinejdžer i tako malo adolescent i buntovan, ti si tako se zaljubljivo, ali kao i svaki dečak. Zaljubiš se danas, pa se preksutra odljubiš, pa se opet zaljubiš. I nekako valjda taj umetnik u tebi je patio za tom nekom tugom. Verovatno ti je to trebalo za pesme ili šta? Pa nisu to bile...
Pa nekako tu prvu ljubav nisam mogao nikako da ukačim kako treba. Stalno mi je nešto... Ili si imao neku viziju kako to treba? Pa verovatno, ne znam, idealista sam po prirodi. U svakom slučaju nije mi nešto polazilo za rukom da se baš onako što kažu da otkinem za nekim. Boga mi do neke moje 18. godine, tako da... Bilo je tu, što ti kažeš, simpatija, naravno, i tako dalje. Se dogodilo šta? Ko je ona bila? Ta? Mislim, ali možemo da pričamo o tome? Pa što da ne možemo, prosto ja ne želim samo da... Ne, nisam mislila da imenuješ nikog, nego prosto ko je... Da, prosto to je bila devojka prvo iz inostranstva i onda... Bilo je dosta neobičnosti u svemu tome i onda, ajde da kažem, to je bilo, ajde... Prvi put da sam nešto, što kažu, osjetio. U svakom slučaju, eto, nisam izgleda, ja izgleda nisam nešto lak na zaljubljivanje. E si pisao tada? Pa uvek sam pisao, ja nikad nisam prestao da pišem. Bukvalno ja imam, sad recimo dešavalo mi se, sedimo u studiju i sada krenem da sviram neke pesme, ljudi me gledaju, sad to su moji drugari, s kojima stalno radim, kad si to radio, šta je to, ne znaju, nisu čuli, tako dalje. Ipak ne nastaju pesme baš tako lako. Ja kažem, ovo sam pisao 14, ovo sam pisao 16, ovo sam pisao 18. I sad neki tekst kad čujem, dan danas, znači, nije mi dobro. Znaš, kad čuješ, recimo, to je bre klinac od 14 godina, znaš, tekst neki, evo, bit će prilike, doći ćeš do mene od studija, čućiš. Znaš, klinac neki, pa to su ipak neke, znaš, doduše u to vreme se slušala muzika i naravno tu se prepoznaje i uticaj i Bore Čorbe i... I Bijelog dugmeta, bili sjajni tekstovi, znamo ko je pisao sve za njih. Đorđe Balašević, da znam, Bajaga kasnije, pa onda bilo je dosta i zapadnih bendova sa, da kažem, izraženim tim jakim tekstualnim delom. Tako da, mi smo imali u tom smislu i neke dobre uzore i negde smo imali i želju da i mi prodremo malo u neke mudrosti i intime na neki lepši način. To je danas postalo prebanalno. Ali bi mogao taj tekst koji si napisao kao dečak od 14 godina da malo možda preurediš sada sa životnim iskustvom koji imaš i znanjem da ga otpeva neka zvezda? Čak ga ne bi ni dirao. Stvarno? Ja bi ga baš ostavio tako autentičnom i bukvalno bi ga dao da ga peva neko koji ima recimo 18, 19, 20 godina. Baš mi tako zvuči ta pesma. I ne samo ta, nego čitave opuse, znaš, imam te... Osnovna škola, srednja škola, početak, pa onda imam ono već kao kraj srednje škole. Tu sam nekako bio najmanje, čini mi se, to je bilo već onako ludovanje ozbiljno. Tad sam nekako najmanje pisao, onda iz vojske to je... E sad me zanima taj period tvog života kad si otišao u vojsku. Koliko je to za tebe bilo stresno? Jer ti si ona generacija kada se znalo, završi se srednja škola i ide se u vojsku, posle toga se ide na fakultet. Ali je to bilo strašno. To je za vas, dečake, i za nas bilo prestrašno. Koliko je za tebe bilo strasno? Upravo, pošto ti rekao, sam krenuo sa 6 godina u školu, znači 18 godina sam napunio 7. augusta i 15. septembra sam krenuo u vojsku. I šta znam, imalo je to nekih svojih dobrih strana, naravno nisam bio srećan kad sam odlazio iz svog, što kaže, stana. Odlaziš u neki sad nepoznat prostor sa gomilom nekih nepoznatih ljudi, sa različitim navikama. I sa disciplinom. I sa nekom disciplinom, koja nije meni problem bila disciplina u tom smislu. Ali, mnogo nepoznanica u svakom slučaju. Šta znam, imao sam sreće da sam krenuo sa jednim drugarom svojim iz škole, Milošem Jovanovićem, nas dvojice smo nekako dobili istu kasarnu, pa smo isti dan poleteli. Gde si bio? Ljubljana. Vemona, što bi rekli oni. U Ljubljani sam bio, dalje nije moglo mnogo. Dobio sam da budem kuvar. I naravno moja obuka je bila kombinovana pešadijsko-kuvarska, kako se to kaže. Šta znam? A otkud kuvar? Si ti izrazio želju ili si znao da kuvaš ili... Sad, ajde da ispričam to, bit ću kratak, u rečenici jednoj. Prva, mi smo neka prva generacija nekih probnih rekrutacija koje su se tada odigravale, uglavnom u nekim centrima, kasarnama i tako dalje. Tad su ukapirali da je možda jednostavnije dolaze tu po opštinama, po domovima zdravlja i tako dalje. I onda je došla prva ta neka bila garnitura tu kod nas, baš na Banom Brdo. I ja, pošto sam sad bio onako, kako bih rekao, dinamičan tip, ronjenje sam obožavao posebno, a činilo mi se da bih voleo i padobranstvo. I sad ja sam tamo, pošto sam bio okej, potpuno
tiče spreme, izrazio želju da budem ili padobranac ili dronilac. I sad kad sam došao u kući, mama i tata su me pitali kako je bilo tamo, ja sam rekao zašto sam se izjasnio, mama umalo nije se preturila, tata isto rekao, ti normalan, mislim, zašto si to tražio? Pa rekao, to mi je super da naučim tamo da ronim, da ovo, da ono. I sad to je burna reakcija bila, to je duše kao bila probna neobavezujuća rekrutacija, samo da ide kako bi funkcionisao sistem. A ja svakako idem na neku kao pravu rekrutaciju. I umeđu vremenu sada tu dosta tih mojih drugara, imao sam i starije drugare, pa neki znaju kako to kao, pa kaže, znaš, biti ronilac u vojsci to baš nije, znaš, to je, ima dosta opasnih situacija, pa ne znam, ovaj kadar je super, ali ovaj kadar možda i nije, pa sad ne znam, pa dobranstvo, pa to, ti staj, šta ti ka, pa šta ćete to u životu? I tako su ljudi onako, niko nije imao varijantu kao, e, super, što ti to, da. A onda je tu jedna jako bitna figura u mom životu, zet moj, od rođene sestre, suprug, Siniša, koji je inače tu ljubav prema kuvanju preneo na mene, između ostalih stvari. Onako on je to iz okola, pošto je on bio kuvar u vojsci, onda mi je rekao, kaže, što ti nisi tražio to, budeš kuvar? Pa to ti je opušteno, odeš ko ja, neku karaulu, vas 20, pitaš ih svako jutro šta ćete kuvati. Znaš, naučiš da kuvaš, ceo život ćeš da kuvaš, to ti je nešto što je interesant. I nekako je on tu na mene izvršio taj presudni uticaj. I kad smo otišli sad na onu krajnju ozbiljnu rekrutaciju, ja sam zaista imao sve te neke maksimalne ocene. Svi pitali, kaže, ovdje ste zaokružili da hoćete da budete padobranac, znači to se ipak tamo gledalo. Ja kažem, da, ali ja to ne mogu. Zašto ne možete? Imate, možete po rezultatima sve. Rekao, ne mogu, ne mogu zbog mame. Pa kako zbog ne mogu zbog mame? Rekao, prosto ja, ako to tako ja, onda ja ne idem. Pa šta bi ti voleo? Pa rekao, ja bi ovdje budem kuvar. Kuvar da budeš, sa ovakvim, pa rekao, ne, ne, paš kuvar. E, kaže, ako će budiš kuvar, važi, i pročitio mi, ideš momče u Ljubljanu, rekao, hvala vam puno što je tako blizu. Tako da sam otišao i zavoleo sam to. Jesi naučio da kuvaš? Pa kako nisam, da ja sam, i pre toga sam ja to znao već nešto da, Jesi kuvao taj čuveni vojnički pasulj? Pa sve sam kuvao. I u čemu je tajna? Ne, šta se meni desilo? Meni se desilo isto kad ratim film, evo sad, Ognjen moj ima, sad puni 15 godina. Ognjen je za mene beba, znači, iako je već to momak, onako sjajan golman. Da, zamisli za 3 godine. Sjajan golman u Čukaričkom brani. Za 3 godine kao vojska. I sad, šta je sa što je vojska, nego što je to kasarno bila od par hiljada ljudi. 2 kuhinje su bile nezavisne. Ja sam bio šef kuhinje posle 3,5 meseca služenja vojnog roka. Znači, ja sam završio onu obuku 2,5 meseca, prešao sam u prekomandu, posle mesec dana smo seli sa potpukovnikom i kapetanom, opet na osnovu rezultata, na osnovu onoga, ti si šef kuhinje, moj drugar Miloš, kojim sam krenuo, ako si ispratila. Pomoćnik? Ne, on je šef magazina. Miloš Ivanović. Miloš Ivanović, bravo, za koncentraciju. Miloš je šef magazina, a jedan naš prijatelj iz Mostara, Zovko Mate, dobio da bude šef mesare. Nas trojica smo krenuli. Sad pazi, dobro, Zovko je bio nešto i starije, Miloš je bio godin dana stari od mene. Ali sa 18 godina, ej, šef kuhinje, 1200 vojnika mi je na meniju dnevno. Doručak, ručak, večera. A onda ti na sve to potpukovnik kaže, kada ja pređem prag kasarne, jedan dan me menjaš ti, drugi dan me menja Miloš. Znači, nas dvojica smo bili zamjenici komandira, komadanta, kako se to zove, pozadine, a to je 250 po definiciji najluđih vojnika. Tu su ti frizeri, vešeraj, tehnička služba, majstori razni, razumiješ, znači, rulja. Dobro, šta si spremao? Imao si one pomoćnike, ti seckaju krompir, povrće? Ne, imaš ti, pa to je 20 radnika u smeni. Mislim, to, pa imaš automatsko pranje sudova, imaš crno pranje suđa, samo u sudovima imaš pa 10 radnika. Dobro, čemu je tajna u vojničkom pasulju? Jer u količini? U količini i velikoj količini brašna, koju ja inače kada kuvam kući pasulja, ne stavljam brašna. Zaprška se tu skrlja onako ozbiljna, onako, da bi to bilo sito i to daje tom pasulju upravo taj neki šmek, tu gustinu koju on ima. Pristojna količina mesa se stavlja, ali vojnici to zaista najrađe jedu. Mislim, bar u to vreme, naravno.
jer valjda im je to sito, pogotovo s tom količinom brašna unutra. Jesi sve vreme proveo u Ljubljani? Ili si imao od prekomande? Da, imao sam mogućnost da pređem čak našu armijsku oblast ovde u Srbiju. Međutim, pošto su Miloš i Zovko, to su mi tada bili najbolje dva drugara, imali rešeno da prelaze tu taj Šentvid, onda sam ja tu svoju vezu zamolio da mi sredi da i ja odem s njima. Da, odiš, da. Pošto vidim da kad si krenuo u prvi razred, prijatelji, odnosno tada već drugari, da ste bili mali nisto prijatelji, su te poveli sa sobom da kreneš u školu. Prijatelji su bili ti zbog kojih si odlučio da ostaneš tamo. Jel ti tako i danas, kroz život? Jel su prijatelji ti koji te povlače za sobom ili je danas već malo drugačije? Ne povlače me prijatelji, nego prosto ja gledam da... Ne, mislim da su prijatelji krivi, to je tvoja želja da... Ne, kažem, ja sam obirao da mi bude najmekše, jer teško je da odeš tamo, recimo, sa ti, koliko ljudi mogu da shvate, do duše, vjerojatno je to i danas drugačije već, ali, znači, ta neka 86. godina, to je 20, koliko to, 30 godina, tako? 29 godina sam otišao u vojsku. Znači, ja nisam mogu verujem kakvih ljudi je bilo u ondašnjoj Jugoslaviji. To nije shvatljivo. Znači, pola njih je plakalo na kapije kad ide kući. Neće čovjek da ide kući, teraju ga stražari da napusti. Pa zato što vjerojatno ustaje u 4 ujutru da vodi koze na planinu. Ko zna šta radi, mislim, ne znam šta radi te ljudi, mislim, upoznao sam mnoge. Ali to su strašno velike razlike bile između ljudi. Meni to nije smetalo, ali sam bio u šoku, jednostavno, da postoje tolike baš razlike. Pa tako i pretpostavljam i danas. Pa verovatno je to ublaženo, ali ipak su malo što kaže... Da, potpuno razumljivo. Znaš šta me iznenađuje? Što se nisi muzikom bavio u vojsci? Što nisi ni jednog sekunde... Jesam se bavio sve vreme. A kako? Pa prvo drugari iz kluba muzičkog su mi bili svi drugari. Svi su kod mene na kazanu bili. Tako da sam imao sjajnu mogućnost da uđem da sviram bubnjeve na koje sam tad volao sviram. Sviram bubnjeve, uključim gitare, sve sviram s njima. Imao sam naravno uvek gitaru u našem klubu, imali smo ja i Zovko i klub, pa smo tu stalno nešto bronzali, stalno gitara bila sa mnom. Jesi danas u kontaktu sa Milošem Ivanovićem i sa... Slabo, jesmo, ali slabo. Slabo, nažalost. Ređe nego što bi volio, da tako? Da. Dobro, obaveze, pretpostavljam. Zabranjena ljubav, kazna najgora. Kada voliš nekog ko već drugom pripada, zabranjene usne ljubiš najluđe, što se ne sme od uvek je bilo najslađe. Samo jedna noć je bila dovoljna da zauvek ostane mi želja jedina. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ono moje san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Zabranjena sreća, tuga najveća, kad se posle jedne noći drugih ne sećaš. Ključ od moga srca u toj tajni je, zašto tuđe zlato uvek sija sjajnije. Samo jedna noć je bila dovoljna da zauvek ostane mi želja jedina.
nastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moje san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem, pusti da je jednom do sanja. I dobro, vratio si se za Beograd posle godinu dana. Tako je, posle 11 meseci. Šta se dešava s tvojim životom? Posle 11 meseci. O, to si bio nagrađen? Da, nisam, tri put sam dao krv zbog Miloša opet. Posle smo nas dvojice ušli smo u takmičenje ko će predati se skine. I sad bez veze, ono, jedan dan, kažem, gde je Miloš koji je otišao da krv? To se išlo negde van zbog dva dana i ni to mi prijavi. Ja sa njim i tako smo, tri puta sam dao krv zbog Miloša. Onda on dobije 7 dana nagradnog, pa mi pobegne 7 dana, onda ja dobijem 10 dana nagradnog, onda potpukovnik dođe nekako i kaže mi ne možeš 10 dana, 7 dana ti je dosta, mislim kao da iz džepa vadi čovjek. I tako, uglavnom mi smo se isto dana skinuli 14. augusta, otišli 15. septembra, 14. augusta se skinuli. Sjajno. I kako je onda izgledao tvoj život? Kad si se vratio, je li bilo ono tata i mama kao sad moraš, ti si sad ozbiljan muškarac, fakultet ili šta se dešava? Da, krenuo sam na fakultet, koji, ajde sad moram budem do kraja iskren, koji je upisan po želji mami i tate. Šta si upisao? Tehnologiju prehrambenu na Poljoprivrednom fakultetu. Mislim da je to bila treća, četvrta generacija kako je taj smer prešao sa tehnološkog fakulteta na Poljoprivredi. Tako neka priča. Ali pretpostavljam da su oni imali neke realne razloge zbog toga. Verovatno da bi ti završio fakultet, počeo da radiš, jer se verovatno negde otvorilo neko radno mesto gde bi ti radio od 9 do 5 ili od 7 do 3, kako već. Pa dobro, oni su imali su naravno neke svoje ideje. Ali imam ih i ja kao roditelj, svaki roditelj ih ima, ali nije to bilo dobro za mene, zato što sam prosto i srednju školu, ja sam išao u hemijsku školu dole na Banom Brdu, to je prosto gomilu predmeta sam učio koje mene nikad nisu zanimala. Ja sam uvek bio, kad je društvena neka priča u pitanju, društveni predmeti, ja sam tu briljirao, ali sve što je bilo pitanje fizike, hemije, matematike, nisam imao nikada afinitete da se bavim tim stvarima. Ja sad otišao, na kraju sam upisao fakultet koji obiluje tim stvarima. Znači, ne da nema ono kao politička ekonomija, ima šta druge godine, tek kao jedan ispit koji liči na nešto što bi ja valo studiram. Ja sam hteo da studiram ekonomiju, međutim, oni su bili izrazito protiv i eto, tu smo se razišli, što se kaže. Kasnije sam ja upisao višu poslovnu školu i završio. Pošto sam tehnologiju napustio u trenutku kad sam trebao da upišem treću godinu fakulteta, onda sam prekinuo, promenili se neke stvari u našoj kući, tata se jako razboleo i prosto se neki sistem srušio, došli sam na najgore godine, 92. godina, i ja sam onako malo uzeo život u svoje ruke i prosto naviknut da imam sve što mi treba u životu, krenuo i da radim i pre toga preko studentske zadruge već nekih 7-8 meseci radio na konsignaciji Sonijevoj kod mog divnog rođaka Coleta. Tu sam odradio 7-8 meseci, iza toga sa kumom otvorio svoju prvu samoposlugu i tako. I onda se snalazio kako sam mogao se snalazi, mislim, 94. otvorio agenciju za nekretnine sa sestrom svojom Svetlanom. To, Boga mi, sljedećih jedno 5 godina radio i iza toga umeđu vremenu oformio svoj prvi studio i shvatio u 30. godini života da ću se baviti samo muzikom i shvatio da ako ne budem počeo profesionalno, tada se bavim samo muzikom, da prosto bit će kasno. Misliš da si danas toliko uspešan, pošto je činjenica da jesi, zato što si to počeo u zrelim godinama? Profesionalno se baviš? Pa ne mislim. Mislim da sam propustio dobrih 10 godina. Ozbiljnih 10 godina sam propustio. Izgubio sam 10 godina vremena života, kako da ti kažem. Znači, nije to dobro što sam dočekao 30. godinu. Ne slažem se, ali 90. godine su godine, to često govorim u ovoj emisiji, bile onako godine beda, inflacija, nemaština, pa i muzika bila nekako drugačija tada. Možda bi podlegao trend... Ali je bilo... Pa ne, nije samo to. Baš suprotno.
Bilo je, koliko god to danas čudno zvuči, svi to muzičari pričaju, i muzikanti i muzičari i tako dalje, da su te 90-te bili u principu za njih super. U smislu, bilo je mnogo više para u muzici. I fakat, tad su se radili albumi, mislim, još danas ti čovjek dođe pa onako bojažljivo, hoćemo singla, hoćemo pola singla, hoćeš četvrt singla, hoćeš, znaš, mislim, prosto ja razumem to, danas je mnogo teško. Dobro, kako si odlučio da otvoriš studio? Šta se prelomilo kod tebe? Ali profesionalno da se baviš time? Pa, ja sam napravio studio, pošto sam fino radio i sa nekretninama i sve drugo što sam radio, ja sam jednostavno napravio studio sebi za to da imam studio. I mislio sam da je to sasvim okej. Radit ću ozbiljno nekretnine. Ja sam za malo ušao u varijantu da budem investitor, da radim zgrade i tako. Ali to je bila, vidi, znači, za dlaku. Super što nisi. Pa šta znam. Ja sam premotivan za takve poslove. Mislim, i uopšte nekretnine kad sam radio, ja sam se strašno trošio tu, mislim. Ljudi dođu strašno opterećeni, sad znaš tu neka agencija, pa sad on treba da sve što ima u životu nekom tamo čovjeku, pa tu neki sudski uverit, mislim, baš i onako to bilo i neprijatnih nekih situacija u tom smislu, tako se ja baš tu trošio emotivno, pa sad ako već to radiš, a je bolje to da pretačemo ono što volimo ceo život. Tako da sam ja, bukvalno u 30. godini života odlučio da prekinem sve i da probam se bavim time, jer počeo sam da imam i neke komercijalne rezultate s tim studijom. Ne pretjerano neke bitne i velike, ali sad znam, počeo sam da radim s nekim reperima, s nekim narodnjacima. Meni sve bilo super, sve samo da imam neka muzika, znaš. Ko je taj s kojim si prvi uradio nešto? Mislim na afirmisanog, na kvalitetnog i dobrog, a da si uradio i da si shvatio da je... Jedna od prvih stvari je, recimo, to je bio comeback album Radoslava Rodića Rokija. Pa on je baš za Gran to izdao. To je bila ona ratna godina, čuvena 99. Pa to smo onako, to sam malo radio onako tad duže. Pesma, recimo, Kazna i robija je bila sa toga. I bila je Brajina, Sjajna, Plavuša i tako. Bilo je nekoliko pesama koje su prošle sa tog. I opiši mi taj prvi, to me jako zanima. Ti podjednako kao i sam pevač iščekuješ da li će pesma proći ili ne. Pre toga je bila grupa Rio i Mare, moram ti kažem. To smo ja i Branko Rio, stvarno smo Rio i Mare i mi smo se prvo zvali Talija. I 96. godine smo otišli na festivalu Herceg Novi. I onako, prošli jako fino, što se tiče nekog utiska prvog. I ta pesma se recimo dosta vrtila u Crnoj Gori 96. godine. 97. smo radili još jednu pesmu koja je bila hit leta tadašnjeg radija, mislim da li je bio radio televizija Elmag već, ali radio je sigurno. Znam da smo prve godine izgubili hit leta od Makarene, a sljedeće godine smo mi bili hit leta u Crnoj Gori. Ta pesma se i ovdje vrtila. To je onako prvo, da kažeš, sretanje sa nekim ozbiljnijim emitovanjem, ali su svi mislili to hrvatska grupa neka. Čak su nas i Hrvati stavljali te godine na hrvatske kompilacije. Misleći da ste vi... Da, apsolutno. Znači, oni divljaci koji prave, ne znaš, hrvatske kompilacije, koje se mogu kupiti u Hrvatskoj, u nekim delovima Bosne, pisalo je grupa Tali ili posle Rio i Mare, kako gde, ta pesma nema ničeg između nas. Jeste. I ti si danas neko koga zaista kompozitori i tekstopisti jako cene. Znam da pevači obožavaju da im ti napišeš pesmu ili da uradiš aranžman, nije važno. I prosto svi žele kada rade novi album ili single, zovu tebe i kažu Mare da nemaš slučajno neku pesmu za mene. Pretpostavljam da za svoje prijatelje, to ćeš mi kasnije reći, pišeš namenski, ko što je rekao na početku. Ali ne mogu, a da ne popričamo malo o molitvi. Molitva je nešto na što smo svi mi ponosni i tako po prvi put... To je lepo ako je to tako, to je lepo. Ne, to je zaista tako. Tako bi trebalo da bude. Mislim, prosto ne bi trebalo nikog da ima negativan odnos. I mislim da niko nema. Nekako kada je Marija te godine u Helsinki upevala, a vi svi bili tamo, u Srbiji je vladala takva neka vrsta uzbuđenja i euforije, znaš i sam, kao kada danas igra Novak Đoković ili kada igraju košarkaši ili bojkaši. Nekako je to bilo stvar nacionalnog ponosa, naročito njena pobjeda. E sad, mene zanima sad ovo pre toga.
znamo svi šta se posle toga dogodilo i lovorike i sve sjajno i bajno i sve super, ali pre toga, kako si napisao molitvu? Kad si je napisao? Kome si je napisao? I što si je napisao? I koliko je tačna priča da si ti znao da je to nekako negde pobednička pesma? Pa, apsolutno je tačna priča. To aktere te priče, prave aktere te priče, možeš da pitaš i dobit ćeš iskren odgovor. Bilo je mnogo verzija, čak su i knjige neke pisane o tome kako se to desilo. Prava verzija cele te priče je sljedeća. Marija je bila gost u ovoj emisiji, pričala o tome, ali ona je pristala kao izvođač, ali mene zanima ti si je napisao. Ja mislim da Marija nije bila uopšte preterano zainteresovana da Vlada Grajić i ja radimo to. Mislim, pričam najpoštenije. Marija je imala neke svoje, da kažem, autore koje nekako više, čini mi se, gotivila, kako bih rekao. Pošto smo imali neka posla u to vreme sa Sašom Mirkovićem, njenim tadašnjim menadžerom, Saša je jedan dan svratio i rekao mi, ajde razmišljaj da napraviš nešto za Mariju, da probamo na Beo Songu nešto da napravimo. Ja kažem, tog sekunda rekao, misli da je bilo okej da to radim sa Vladom zajedno. Kažem, ne znam kako god, rekao, pa dobro, Vlada je i čovjek Beovizije, znaš da imaju uspehe i rekao, radimo lepo. Pa kaže on, ej, daj šta god, samo da vidimo da nešto napravimo. Otprilike tako se nešto dešava, ja počinjem Vladu da maltretiram, kažem, ajde, ako hoćeš to da radimo. Vlada je onako bio, ajde, kažem, kao super, hoću, onda je, nekako smo se i Vlada i ja delili tako da on sedne pa napravi melodiju, ja sednem pa radim tekst i radim aranžman. To je iz nekog razloga tako krenulo. Pa je tako bilo i tog puta. I sad Vlada je seo i posle recimo 3 ili 4 dana vrlo je bilo tesno sa vremenom, jer trebala je pesma se prijavi na tadašnju Beoviziju pa redom. Vlada je onako nesrećno rekao, nemam ništa, ja ovo nisam zadovoljan s ovim. Ja kažem, daj mi da čujem to što imaš, to je na klaviru nocirana harmonija sa melodijom. Ja mu kažem, daj mi to prebaci, pošto on ima svoj deo u studiju, imam svoj deo u studiju, daj ja prebacim to kod mene. Sad ću da izmislim dan, to je četvrtak recimo, četvrtak veče, ja sam se onako nabaždario iz nekog razloga da se u, recimo, petak ujutru pojavim tu na poslu u 8. Aha, ne, ne, da se pođeš, dođem, znaš, i dođem, poranim, lepo dođem u studiju, rekao daj da vidimo šta sad od toga može i tako dalje. Vlada je radio tada u PGP-u, ovo je bio urednik gore, i sad bio sam potpuno sam, znaš, u cijeloj toj priči, sad imam definisanu melodiju, harmoniju i tako dalje, ali sad široko ti polje, možeš ovako, možeš onako, možeš da radiš, ne znam, svašta nešto. Mene neko povuklo u tom pravcu gde je bilo i sad taj dugi ton koji je na, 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 bingo je kad ubodeš pravu reč. Prvo što sam pevao, bilo je Marija i hteo sam da se igra malo sa tim njenim izgledom i uopšte sa celom tom pričom. Misliš na Devicu Mariju. I to me samo po sebi nekako navuklo na drugu stranu. Pa to sam i rekao, mislim da je gospodin Vlade Terotić u jednoj emisiji Agape spomenuo reč molitvu i rekao da je to blagorodna reč koja nije jedna od retkih, koja nije koren pronađen. A kaže, dokazano je da je dovoljno da izgovoriš 10-15 puta u toku dana samo reč molitva da se čovjek osjeća bolje. I nekako sve to zajedno je to meni krenulo molitva, dobro, ovo ostalo je bilo vrlo lako, vrlo brzo, čak i jedna strofa više napisana, pošto imaš limit, tamo 3 minuta traje pesma. I evo, meni kad je krenulo to, znaš, to sam se raspucao. I nekako sam brzo tu formu aranžmana postigao, naravno bilo je tu kasnije koje kakvih još intervencija, i što kaže progresa, ali sad situacija je sledeća. Ja zovem Vladu, sav egzaltiran i kažem, maturi, ja imam pesmu, to je to. Ovo će da pobedi na Euroviziji. Čekaj, čovječ, si normalan, o čemu pričaš? Idemo, još nismo Vlada je uvek to neko uzemljenje, ja sam uvek bio onako u tom fazonu. I čekaj da čujemo i nekako se podesi da dođu zajedno Marija, Verica, Saša i kako se zove i Vlada. S posla. Dolazi sad ja trebam da im pevam onu pesmu, znaš, malo je. Kažem ja Saši, druže, reko, pesma se zove Molitva, da znaš.
rekao, molitva za Mariju, rekao, i mislim da je onako bingo. I onako sedi, neću zaboraviti, kaže, molitva, kupljeno maco, ali s onim njegovim, kupljeno maco. Rekao, dobro, ajde, čujemo ipak pesmu i krenemo da, šala je bila, naravno, krenemo da slušamo to i, naravno, posle tri minuta je bilo jasno da je to ta pesma. Posle tri minuta smo se otprilike kucnuli, nazdravili jedni drugima i rekli, jaj sad, pa šta nam Bog da. Tako da je išla na Beovizija i tu smo vrlo... U Sava centru ste zaista, ja sam bila tu noć u Sava centru, osetilo se da će ona pobedi. Da. Da će ona pobedi na Euroviziji, ne na Beovizije. Nekako... Mi smo jako loše ispraćeni. Mi se želo da okrenu nam. Mi smo jako loše ispraćeni odavde. Užasno, onako, baš je bilo... Niko od ovih nekih krugova i kolega i tako dalje nije našao neku... Lepu reč, to je tipično srpska posla, da. Znaš, ti su bili fazono šteta što će da ispadnu odmah, znaš, dobro, mislim, i tako dalje. Dobro, u svakom slučaju bilo je kako je bilo, mnogo smo sreće imali, dosta se stvari tu pogodilo. Na sve ovo što sam rekao i na ove ljude koje sam već pomenuo, ogromnu energiju u to vreme uložilo i, naravno, nacionalni servis RTS i angažmanje u moment agencije gospodina Sakana su bili po meni jako pametan izbor. I sve zajedno kad se to negde ovako što kaže sabere u neku dobru energiju, izbor naravno devojaka koje su pratile Mariju, njih pet, kasnije Beauty Queens, takođe sjajna stvar, koreografija, sve. Ko je izabrao da Mariju prati Beauty Queens? Ti? Vlada i ja, naravno. Pa sve smo Vlada i ja, praktično što tih stvari tiče radili. To ona je bila tako bukvalno petiša. I to je stvarno, sve se poklopilo onako i bilo je fenomenalno. Da te ne volim, molitva, kao žena mojim usama je molitva, mesto reči samo ime tvoje. Nepoznao ja, kao ja, kako puta sam ponovila to. Nepoznao ja, kao ja, ime tvoje. E sad znamo svi da je to bilo opšti haos kad smo pobedili, a kako ste ti osjećao? Jesi osjećao moć biti važno? Ne. Ili si samo onako adrenalin pao? Pa ja sam do tog trenutka, opet kažem, ko iskreno hoće da priča o tome i ko realno, što kaže, ono želi da kaže kako je bilo, ja sam užasno puno energije potrošio da se to i desi. Znači, Vlada, recimo, Grajić je do zadnjih trenutka, on je prosto drugačiji čovek, ali recimo, veče pred nastup, on je sanjao je srpsku trobojku na prvom mestu i on kaže, znaš što sam počeo ja da verujem sada, znači, to je veče pred, što je meni bilo fascinantno, jer on je do kraja onako čovek, kako bi rekao, odmeren, ajde, neću dok, nijedan drugi, da, stalno je, ne, da. Pa čak i ono malo izbacuje pesimizam da bi bilo kontra, znaš, da ne izbog suzira, eto, ima tu neku formu. I, uglavnom, ne znam, ceo taj neki red događaja koji se dešava to veče, je bio onako čudesan s jedne strane, s druge strane te to negde odmah vratilo u neki beogradski ili već srpski realni tok. Mislim, odmah se tu podelio nešto u tom trenutku, s jedne strane Pink, s druge strane RTS, odmah su krenuli neki problemi. Ta pobjeda nije ni proslavljena kako je trebala bude, kako doliko je proslavljena. Vlada i ja smo vrlo skrenuti istog sekunda kao autori. Autori su po defaultu na izboru za pesmu Eurovizije. Znači, to je izbor pesme. Znači, to je song contest. Znači, bitni su naravno pevači, daleko od toga da nije bitan pevač. Najbitniji je pevač. Ali su bitni i autori, nije sad to varijanta, sad kao mali Milence sedi tamo i nešto bronza iz ćoška. Sad nas su prosto tako, tadašnje i gradske strukture i uopšte neka zvanična vlast i uopšte taj neki RTS, mi smo prosto onako skrajnuti, nas dvojica nigde nismo imali prosto ni pristupa, ni smo pozivani, mi smo na crno ušli na Euroviziju sledećeg godina. Znači, mi pozivnicu nismo imali da budemo prisutni tu. Ja moram da, ono što se kaže, da se podsjetim neke stvari, da smo u to vreme imali nerazumevanje jako sa direktorom RTS-a,
su ljudi došli, opet kažem, Vlada je bio zaposlen kod njih, pa sam ja dosta preko njega komunicirao s njima, bez obzira. Desila se recimo jedna situacija da su nam rekli, kaže, vi ćete raditi ovaj kompletan performans, muzički sada. Hajde se dogovorimo da, pošto ipak ste vi doneli tu Euroviziju ovde, pa negde ti dođe logično, u svim zemljama civilizovanim autori uglavnom rade taj opening act i šta znam. Ja i Vlada sedim i radimo mesec dana koludacije, podelili Srbiju po epohama i sad on ne znam šta radi, ne znam šta, ja mislim mesec dana, ja, pošto kažem studio do studija, ja kažem Vladice, rekao, neko tebe zove, brate, meni je čudno ovo sve. Kažu on, ma ne, sve u redu, kao mi radimo. A rekao, ja sam čuo da direktor ima neki drugi planovi. I onda se desilo da, da smo saznali da sasvim druga ekipa to radi, da nas niko niti zove, ne kaže, ljudi, ne trošite vreme. Mislim, onako, baš jad. I onda smo zabranili da se izvede molitva na otvaranju Eurovizije u Beogradu. Prosto da ne može se izvede. Naravno da je nastao potpuni haos, da su odmah zvali, da su pretili da će nas čereći i tako dalje. Ja sam rekao, uvek možemo se dogovorimo kako ćemo to da rešimo. Dogovorili smo se i naravno Marija mogla da je peva ponovo. Prosto nigde u svetu ne postoji varijanta da te toliko neko, kako bi rekao, omrzne kada bi trebao ti da priznanje. Da. To je vrlo onako jedna vrlo onako čudna stvar. Ali dobro, uopšte čitav taj odnos nije bio fair ni prema Mariji, ni prema nama kao... Marija ti je bila, pa ti je sigurno ispričala. Jeste, da. Ni kao prema nama koji smo bili ponosni i jako srećni što je naša zemlja sada domaćin, odnosno Beograd domaćin. Ali sve se to, kako ti kažem, sve se to... Razumem, sve kod nas mora na mišiće i ružno, najružnije da bi ispalo na kraju najlepše. To je prosto tako. Ne znam, u svakom slučaju ja Vlada smo trpeli zbog toga jedno par godina kroz posao jako ozbiljno, jer smo opet i od kolega trpeli dosta nekih, naravno, onih loših kolega, trpeli smo, znaš, tako da ne, oni sad radi samo za zapad, znaš, nema ideš kod njih, sad su pre mene, ne, odbili su ovog, odbili su, znaš, mislim, prosto ljudi nisu da dođu kod nas, mislim, niko... Ne, jel nije... Uljudno, što bi rekli i naši komšije, da te pitam, da li si ti, odnosno Vlada i ti, da li ste dobili neki, znaš kako autori, pa sad pesma se sluša u Španiji, pa se sluša u Atini, pa se sluša, da li si ti imao i neku, da li si finansijski bio zadovoljen? Desi se to, naravno. Kako su to sa autorskim pravima kada je Eurovizija? To ništa specijalno, tu ne možeš da očekuješ ništa sad onako maestralno. Prosto današnje vreme je vreme piraterije, ne samo kod nas, nego i svuda na zapadu. A drugo, da budemo pošteni, ta Eurovizija nema takvu moć sada da ti one zemlje koje bi ti najviše donosile, da su da njima to jako važno. Znači, neka Engleska je vrlo nezainteresovana za to, pa ako ćemo i pošteno i Francuska, pa ako ćemo pošteno i donekle i Španija, mada Španija od tih zemalja najzainteresovanija. Tako da, mislim, generalno ne možeš ti očekuješ od toga sad ne znam šta. To je Rusija, recimo, oni su bili jako bitni, ali to je, kako ti kažem, smešna priča, jer autorska prava tu ne funkcioniš uopšte. Jel danas, pošto je drugačiji način izbora pesme za Euroviziju, danas, sutra, preko sutra, sledeće godine, za 5 godina, da li ćeš uvek konkurisati kao autor? Pa neću uvek. Ne? Više neću nikada, kao što sam sljedeći put, opet ispao žrtveno jagnje, trebalo da bude sasvim drugačije, ispalo je kako ispalo, prosto, to ne može se raditi bez para, ljudi. To bez ozbiljne mašinerije, to ne može se raditi. Dobro. To mora da se ima onako jak vetar u leđa i ne samo ovde, nego i o tom, strašno je bitno to vreme zagrevanja za Euroviziju i to tamo je jako bitno, ali pre svega to vreme između. Da, ali je strašno kada saznaš da recimo neko ko divno piše tekst ili divno piše muziku, komponuje, da na kraju se uvek sve svede na novac. I onda ti ubije tu i neku emociju i sve... Ne, kažem samo, znači za Euroviziju, to je skup sport. Znači, mnogo para, ne za mene, nego mnogo para za organizaciju. A to kažem, uvek imaš neke kamere poticanja, a to je novac. Pa to je svuda u svetu, tako, za sve u principu. Nema ni dobre medicine bez mnogo para. Nema ni pravosuđa, nema ničega bez mnogo para. Da, šteta. Dobro. I sad je to tako kako je.
Ti si u svetu ljudi koji se bave muzikom, vrlo cenjen, poznat, to sam već rekla nekoliko puta i ponovit ću još jednom. I ljudi su znali, kad kažeš Mare, svi ne pitaju koji Mare, svi znaju koji Mare. Ali za tako široku javnost, tvoje lice je postalo prepoznatljivo nakon Eurovizije, nakon molitve. Svi smo već znali ko je Mare, ljudi koji se ne bave ovim poslom. Ali nešto što je onako tebe svrstalo u omiljene ličnosti sa javne scene je žiri u Prvom glasu Srbije, koji se emitovao na Prvoj. Ti si uz Lenu Kovačević i Vladu, kasnije Aleksandru, onako bio neko ko je jako omiljen u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego u zemljama u regionu, s obzirom to da je šov bio jako popularan. A ti si u svojim izjavama, pošto se tako privatno znam da umeš da budeš i tako i bez lake na jeziku, umeš da budeš i šarmantan i fin, ali si u tom žiriranju bio prilično umeren. Pa, svako to na svoj način shvati. I svi su te voleli. Voleli su te od 7 do 77. Vole su te deca, vole su te bake, deke, žene, muškarci, devojke. Svi su te voleli. Da. Je li si imao taj utisak? Mislim, kad kreneš gradom? Imao sam jako lepe iskustva, to bukvalno. Znači, nisam imao nijedno neprijatno, je tako da kažem. Ali, kako se zove... To je šov koji je, da kažem, više dimenzionalan i ja sam ga tako i shvatio. Znači, žiri, s jedne strane sedi moj sjajni prijatelj Vlado Georgijev, 20 godina drug, iz svih mogućih i nemogućih situacija se znamo i poznajemo. Lenu nisam poznavao, Bog zna kako, bila mi jako simpatična njena pojava i muzika koju radi, dovoljno da mi bude simpatično. I sad ja, sad kako sad tu, jasno ti je da ti nisi sad ljudima tu, a ovo je sad, devojka lepa, poznata manje više, ovo je zvezda, znaš, to kao šta sad. A s druge strane imaš užasno preplašene klince. I naravno, pošto je to jako ozbiljno rađeno, imali smo mi jako ozbiljni briefing i sve ostalo. Imali smo prosto i neke zadatke koje se zovu... Ajmo sada zadaci za vas troje, ajmo sada razgovor i nasamo, mislim. Naravno da je za publiku interesantno kad se desi sukob između sada, recimo, sad ću da izmislim... Vladi tebe. Vladi mene, Dragana Bosanca, recimo, i sad Jelene Karleuše, recimo. Ali, nekako mi nismo do te mere odlazili, da kažem, u te sukobe, niti smo to gradili na taj način. Svako ima svoje mišljenje i svoje neko obrazloženje uvek, ali ja sam smatrao da je za te klince jako dobro da imaju nekog tamo čiku koji je u principu na njihovoj strani. To je negde bila moja neka ideja da tako i krenem. Ja inače komuniciram dosta sa mladim ljudima i dosta sa mladim ljudima i radim. I to je bila neka moja, da kažem, pozicija u kojoj sam se osjećao najbolje. Jesi li se dvoumio? I ko te uopšte predložio? Ko te pozvao da budeš član tog žirija? Pošto je to prvi put se rađilo na prvom... Bilo je dosta ljudi. Bilo je dosta ljudi koji su želeli da ja tu sednem, tako da eto. Jesi li prihvatio bez bojazni ili si se malo dvoumio? Je li bilo to tvoja šoljica čaja, odmah ili ne? Pa u principu nisam nešto imao problem, pogotovo što sam znao da Vlada sedi sa desne strane, tako da mi je to bilo garancija da ćemo se mi dobro provesti. Da, možeš li podvući sad paralelu, to me jako zanima, gledoci to još nisu videli, imaće prilike da vide, ti ćeš biti i specijalan gostujući član žirije u Zvezdama Granda ove godine. Razlika, s obzirom na to da je Zvezda Granda zaista jako popularno takmičenje koje je iznedrilo nebrojeno mladih i talentovanih ljudi koji su danas, pa mogu reći, i zvezde, ozbiljne zvezde. Ja mogu samo da kažem da najveću razliku vidim u tome u nastavku, znači šta se dešava kad se završi to takmičenje. Od svih ovih, da kažem, poznatijih takmičenja, nažalost, nisam video da se radilo u nastavku sa ljudima, osim, da kažem, u Grandu. To sam govorio dok sam bio i u Prvom glasu Srbije, znači bez ikakvog problema. Znači, to mi je onako, da kažem, najvažnija razlika, znači nisu ostavljeni, nego prosto... Idemo dalje, radimo dalje. Jeste, Gram produkcija brine o njima, pa... Prosto potpisuju se ugovori profesionalni, ozbiljni. I kroz pesme, i kroz nastupe, da. Razne, dobro, mislim, to je to. Igraš, ne igraš, mislim. A što se tiče same, ovako da kažem, tehnologije, mislim da je malo drugačiji pristup u samom i ophođenju i sa prosto drugačije takmičenje. Nije to isto takmičenje.
sastav žirije je prosto drugačiji, drugačiji ljudi ga čine, drugačija mi je atmosfera generalno, eto kako bih rekao, to mi je to. Crno-bela polja, život pod noge podmeće, svaki korak meri se, verovo sam da si bolja i od one najbolje. To sad sveti mi se i slepo verovanje u tvoju reč koja ne vredi ni poba. Zar si mi ti zapakao, samo generalna proba. Život nije fair, jer učini da poveruješ da sve je moguće, a nije. Lepotica i zver, nemoguća misija, baš kao ti i ja. Crna dama i beli laufe. Život nije fair, jer učini da poveruješ da sve je moguće, a nije. Lepotica i zver, nemoguća misija, baš kao ti i ja. Crna dama. Ruka pomera, hteli to ili ne hteli, kao iz navike, ja u svemu preteram. A nismo još ni počeli, već sam te zvao sveticom, ali šta vredi, jer ta slika sada bledi. Zašto me gorka istina barem jednom ne poštedi? Život nije fair, jer učini da poveruješ da sve je moguće, a nije. Lepotica i zver, nemoguća misija, baš kao ti i ja. Crna dama i beli laufe. Danas ti radiš jedan ozbiljan posao koji jako voliš, to je, mogu reći, slobodno retko danas. Nemaju svi tu sreću da rade posao koji vole i s tim što se družiš sa ljudima koji ti prijaju ili ne prijaju. Kako je u situacijama kada pevač peva tvoju pesmu, a ti ga nešto ne ceniš? Nema takvih. Nikada ne bi prodao pesmu nekom koga ne voliš? Stvarno, Mare, baš si iskren. Nemam, ozbiljno. Znači, možeš i da analiziraš to ako hoćeš. Kroz neko vreme, da sad recimo uzmemo zadnje tri godine, znači nećeš naći nijedno tako. Ne mislim, nema šanse. Znači, pričamo o tome gde se ja pojavljam kao autor. Gde se ti pojavljaš kao autor, da, o tome. Dešavalo se da ne poznajem pevača, a radio tekst. To se dešavalo. Ne da ga ne cenim ili da ga ne... Da, nego ovako, baš sam mislila da nekog ne ceniš, a da mu prodaš pesmu. Kad sam ja autor, nema šanse. Znači, novac tu ne igra? Ne, ne.
ne biva, što kažu. Evo, ruk, to mi se dopada. Dobro, danas spomenuli smo malo pre, uradio si sada za Željka Vasića nekoliko pesama. Da spomenemo ljude sa kojima si, eto, zadnjih par mjeseci radio, mislim da je potpuno u redu. Jesam. Saša Matić. Lozinka za raj je ovako se čula, da kažem, možda najviše od svih. Nina Badrić Nina Badrić, duet i Željko Vasić. Ja sam tu tekst radio, Željko sjajnu kompoziciju. I naravno njihovo sjajno pevanje. Deki Matić završio album, tu me ima sa 4 kompozicije. Kod Saleta Matića se prvi put pojavio ove godine. Kod Deki Matić, Lozinku za raj obožavam, kod Deki Matića volim predgrađe, kod Saleta Matića volim tvoju Zabranjenu ljubav. Zabranjena ljubav, to je moj tekst i aranžman. Mlađan Dinkić je radio kompoziciju. Eto, to su, da kažemo, tih. I naravno, Dženlon Čarević, moram da ga spomenem. Imamo 3 hita za prva 3 singla, 3 su hita. I evo sad, bukvalno ovih dana, treba da se pojavi njegovo novo izdanje. I nadam se da će to baš onako da bude na opšte veselje. Da, Laufer je Dženanova pesma koju si ti radio i onako dobra kompozicija i hit veliki, jeste. Dobro, a s kim sad radiš? Je spremaš nešto za nekoga ili je sad malo zatišje? Sad opet sam se okružio sa prijateljima i sad radim i čak i neke projekte, malo ulazim u, čini mi se, filmske vode. Radim muziku za seriju Komšije koja će krenuti uskoro na RTS-u i radim jedan album sa Vladom Stojanovićem, to je moj stari prijatelj, dogovaramo se 10 godina da ćemo nešto da uradimo, evo tek sad smo se dogovorili i krenuli u to. Radim još dosta nekih stvari koji su na nivou možda hoće, a možda i neće, s velikom verovatnoćom da hoće. Ali ne volim da pričam prosto o tome. Kiki piloti, Lesandrić, njemu sam radio jedan tekst. Sjajan, radimo još nekoliko. Tako, uvek ima nešto. Ima posla, da. A kako izgleda to? Kad ti pišeš? U kojim si ti to fazama kad pišeš? Zveruš. Je li to 4 ujutru? Je li to kad si presrećan, pretužan? To je automobil. To je, ne znam, mislim, ono... Kako voziš se, čekaš na crvenom i padne ti... Vozim se i uključim diktafon i prosto to se snima. Šetnje pored Dunava, vozim biciklu do Ade Ciganlije, znači to su sve situacije gde pišu. Prosto se pišu, srčim kafu u dvorištu, ne znam, sednem za klavir, to je to, kuvam, spremam ajvar, pravim pesmu, to sve radim. Stvarno spremaš ajvar? Stvarno spremam ajvar. Pa svaka ti čast. Ljut ili običan? Ne, ove godine sam pravio ovaj da mogu i klinci deti. I napravio si? Kako nisam. Pravio si zimnicu? Ne, samo ajvar nisam, zimnicu još nisam. Ali isplanirano, znaš. Ovo stvarno nisam znala, svaka ti čast. Svaka ti čast. A znaš što me zanima? Sad recimo, ti znaš da Saša Matić sprema album. Dobro. I ti spremaš, hoćeš da se pojaviš kao autor na njegovom albumu. I spremaš za njega pesmu. Spremiš drugu, spremiš treću. Kad se zaustaviš? Pravo pitanje bi bilo za Dženana sad. Pošto smo krenuli prošle godine sa tom pričom i onda smo kao evo, to su te 3. Super. Pa onda smo krenuli da radimo, pa onda, a da čuješ i ovu, pa da čuješ i papu koje su nastajali, pa sad, kao da se nešto se desilo, otvorila se vrata jedna i prosto su pesme krenule u tom smeru i u tom pravcu, jedna za drugom. Na kraju smo se zaustavili nekih 13. Znači 13 koje naravno neće ići sve na album, ostaće ih recimo 10, što je isto previše, ako mene pitaš, ali bukvalno je to na obostrano zadovoljstvo, trostrano. Da, a znaš što me zanima? Vi ste svi drugari dobri, Saša Matić, Dejan Matić, Dženlon Čarević, Željko Vasić i baš se dobro družite. Ali mi iskreno reci, ili se svađate oko tekstova, oko načina na koji pevaju? Ne. Ne ono sad, ne znam ja, Omare, divanja, o Sale, divanja, o Dženan je divan. Vi ste divni, družite se, to je činjenica. Nekad pevač ima, nekad... Te nerviraju pevači kad se mešaju tvoj deo posla u smislu teksta? Kao, što si ovu reč, što nisi ovu? Ne mogu da se nerviram, to treba on da peva. Mislim, on prosto ima čovjek pravo da me pita ako mu nešto nije jasno zašto je to tako rečeno ili da li može da bude rečeno drugačije. Da, a kad ja pitam pevača zašto si to tako otpevao, na koga se to odnosi, oni kažu, pa ne znam, to pitaj Mareta, to je Maretova pesma. Aha, pa dobro. Ok, lepo ako su prebacili u moje dvorište. Pa jeste. Ali ne piše Mare nikad na pamet, samo da znaš. Da, ko razume, shvatit će. A dobro, šalim se, naravno. Uvek ima nekih priča, znaš, mi se kačimo često i na neke priče iz davnih dana i godina. Prosto to tako ide.
Dobro, da, i mora tako jer ne može drugačije da napišeš, niti da drugačije otpevaš. Naravno, tako. Naravno. Dotakli smo se filma malo pre, pa si ti radio od Hana do Kana. Jeste. Od mog Vladića do Hana. Da, to vidiš. Da. Od Hana do Kana je dokumentarni film koji sam radio u nekom periodu između 2010. i 2012. godine, 13. Koji bi trebao konačno da ugleda sa svetlost dana na prvoj televiziji, bi trebala da bude neka TV premijera. Treba da je proizvedena i serija 4 epizode, tako da evo, tome se radujem i dosta sam energije potrošio oko toga. To je film o srpskoj trubi, o nastanku srpske trube. Jesi išao kod Bobana Markovića? S Bobanom snimao svašta nešto, smo drugari baš 100 godina. Bio sam i kod Feata Sedića, genijalnog, radio sam i sa Dejanom Petrovićem. Eto, njih trojica su tu glavne figure u mom filmu. Da, potpuno logično. I naravno, moj padre Mića Sokače je narator u filmu. Dobro. Jelena Bačić-Alimpić je takođe imala tu udelu. Da, Jeca mi je pomagala u toj, da kažem, konstrukcijonoj, da kažem, fazi filma. Idejno, da kažem, pre svega. Tako da ona je posle krenula njenim stopama spisateljice srpske, tako da... Dobro i dobro ide. Hvala Bogu. Mnogo je to od njoj vremena i oduzimalo, tako da prosto... Mi smo redu slično vreme to krenuli, ja sa filmom, ona sa knjigom. Pa čak smo to nešto i pomagali se, upravo ja sam radio muziku za njenu prvu knjigu. Čak i bio neki mali konsultant, ono kada uradi nekih 20-30 strana. Nešto smo se konsultovali. Usput smo kao nešto krenuli film, naravno knjiga je bila završena ranije. I krenulo je boli glava, tako da je Jeca baš imala oko toga gomilu obaveza i to je to. Jeste, dobro. Kada je reč o tvom privatnom životu, ti imaš 3 sina. Rekli smo, Vanja je najmlađi, ima sada 15 meseci i Ognjen i... Luka. I Luka, da, umalo da zaboravim Luku. Da, Ognjen je stari, ima 15 godina, a Luka je... 11 uskoro. Da. Luka i Ognjen su tvoji sinovi iz tvog prvog braka. Ono što tebe razlikuje od drugih ljudi kada je reč o emotivnom životu, da si ti svoj bračni život završio na jedan civilizovan i kulturan način, te tako nismo bili svedoci svega tvoga što se dešavalo u tvom privatnom životu, ne znam, na tome ćemo i ostati, neću ti zadirati u privatnost u tom smislu, ali ti si danas sa njihovom mamom u sjajne, krajnje korektnim odnosima, ali tako? U krajnje korektnim odnosima, to je negde i normalno za dva čoveka u 21. veku koji su roditelji iste dece. Da, i na kraju kraja vama je isti cilj da ta deca budu zadovoljna i srećna. Apsolutno. A danas je u braku sa Ksenijom Milošević, jednom članica, hvala Bogu, da, sjajnom Ksenijom, članica grupe Beauty Queens, sjajna violinistkinja, sjajna pevačica i ćerka Bokija Miloševića. Kad ste se zaljubili? Je li to slučajno došlo? To se dešava nešto iza, da kažem, upravo Eurosonga, a poklapa se negde sa tim nekim krajem mog nekog, ajde da kažem, emotivnog života. Da, da bi nešto počelo, morao si nešto da završi. Jeste. Tako da, to je vrlo onako i krenulo i bojažljivo i, da kažem, možda čak i neambiciozno u prvom trenutku, ne zbog nedostatka emocija, nego prosto iz realnih nekih stvari, mislim. Dobro, imao si iza sebe već nešto. Ja sam imao iza sebe, što se kaže, onako jedno pakovanje koje nosim manje ili više uspešno. Prosto ona je i mlađa od mene i onda sad prosto to je trebalo progutati, usaglasiti. Ali eto, hvala Bogu, sve to nekako kroz vreme i kroz godine koje su prošle i kroz, zahvaljujući pre svega ljubavi koju imamo, jedno za drugo, nekako je sve to došlo na svoje, na neki najbolji mogući način. Danas imamo sjajnu komunikaciju u svim smerovima. Moji klinci jako vole Kseniju, ona jako voli njih, zaista. Super. I naravno sad, najmlađi brat, to je sad igračka i stvarno uživancija kad smo zajedno. Dobro, kakav si tata? Da, znaš, kad kažu strog, ali pravičan. Ja nisam strog, mislim, iskreno, nisam strog. Ja zahtevam stalno od dečaka nešto više ozbiljnosti, ukazujem im na neke njihove najveće vrline, stalno ih podsjećam koliko su pametni i talentovani i mislim da je to možda i najbolji način da se deca motivišu, da im se priča nešto što je dobro, a vezano za njih.
E sad, ne uspevam uvek da doprem do njih, jer, nažalost, sa Ogijem i Lukom ne živim. I onda, prosto, taj neki deo nam nedostaje. Ognjen trenira fudbal? Ognjen je krenuo mojim stopama, on je golman Čukaričkog. Luka? Ja nisam rekao malo pre, kad sam ja trebao da počnem da treniram u Zvezdi, ja sam imao jedan ozbiljan problem sa mamom, koja je bila u fazonu da je to najgluplja stvar koju sam u životu mogu da odlučim. I žena je ozbiljno preplakala 5-6 dana, jer to je bilo vreme amatarskog bavljenja fudbala, pa čak i ovi zvezdni fudbaleri su se zvali amateri. Sad nije bitno, ja sam Ogija dosta istestirao, da vidim koliko on ozbiljno to želi. On je krenuo prvo u sportsko društvo Royal, to je privatni klub mog kuma. Tu je, boga mi, izdržao par godinica, onda je kasnije sa Dekijem, trenerom tog kluba, radio individualno, boga mi, na skoro godinu dana. I na kraju smo došli do Čukarcere, koja je sad sine, da vidimo, pošto to su sve negde neke i njegove želje, ali sam ga ja tu dosta pratio kroz razvoj, da vidimo sad, da ne napravimo neki pogrešan red korak. I došli smo do Čukaričkog na kraju, koji je zaista slovi za možda i najbolju školu fudbala na ovoj teritoriji. To je užasno organizovan klub, strašno sređen i uređen, sa sjajnim ljudskim kadrom. Kao da nije u Srbiji. Bukvalno. Sa sjajnim ljudskim kadrom i jako mi se dopada kako rade sa decom. Ogi je tu, rezervni je golman. Ima sjajnog kolegu golmana Aleksu i jako se gotive koliko sam ukapirao. Sjajni su dečaci, sjajna ekipa. Mislim da se tu negde sa Partizanom se lome. Tako da, eto, odrasta u toj nekoj zdravoj sredini. I to je sjajno, sport. Da. A Luka? A Lule je filozof. On, ja ne znam, Lukica ili će biti neki programer, ili će biti arhitekta, ili će biti umetnik. On je onako... Jel pokazuje interesovanje? Recimo, dolaze kod tebe u studio? Jel ih zanima to ili ne? Ogi je završio nižu muzičku za klavir. Luka si ispisao posle 2 godine. Lule je posebna priča. On uvek misli na 5 stvari u isto vreme. Fokus mu je problem, ali on se, recimo, razmišlja da krene sa atletikom. Da trenira atletiku, što nekako je za to lopta ga nešto ne zanima i tako. To vidjet ćemo. A Vanja? Vanja mali, on ima 15 meseci. Vanja je baš smešan. On je mnogo smešan i počeo da priča. Prohodao je s 9,5 meseci. Sve ti je jasno, a kad ti kažem da dete prohoda s 9,5 meseci, onda znaš šta je to. Da, ja sam progovorila s 9,5, tako da smo Vanja i ja slični. Penje se na luster i tako, tako da sad ponavlja, ima svoje reči. E, Vanja Slavić polako raste, će se Ksenija vratiti muzici. Znaš što sam htjela te pitam? Ksenija fenomenalno peva i ona je bila u Beauty Queensu i to je okej. I sad su one krenule u solo karijere, ne znam, Ivana već dugo radi sama, Suzana Dinić takođe. Što ne napišeš za Kseniju nešto pa da... Ili tu zanimanje uopšte? Ksenija je upisala doktorat sad. Da, ona je. Tako da, Ksenija i Tijana, njena sestra, ona su krenule sa tim putem i moram da budem iskren, ja sam neko ko strašno navija za to. Što tiče samog pevanja, ona pevanju ljudi mogu i da čuju. Sjajno peva i ona gotovo svaki ozbiljni koncert zovu nju da bude prateći vokal. Razmišljao sam ja o tome, razmišljala i ona o tome, međutim nikada nismo taj neki konsenzus do kraja postigli, šta bi to bilo. Tako da negde prevladava mišljenje da i ako budemo radili neki program, da će to biti na nivou nekog malo ambijentalnijeg, eksperimentalnijeg, ne klasičnog ovog, da kažem, komercijalnog opusa, nego nešto malo drugačije sa svirkom i sa tim nekim stvarima. Dobro, uvek goste pitam na kraju kako izgleda jedan sasvim običan dan u njihovom životu. Pa mene zanima kako izgleda tvoj dan. Koliko živiš blizu studija, daleko od studija? Pa ne baš, ne baš. Mi živimo na 25. maju dole u jednom divnom kraju, a studio mi je na Dušanovcu, takođe na divnom kraju, kod opštine Voždovac sam ja gore smešten. Ali sa Dorćola gde god krenem, bukvalno moram ceo grad da prođem, iako je maltene centar grada.
Tako da, eto, i nije predaleko i jeste. Svako slučaju imam 20 minuta, sredim strofe u glavi. Dok se vozikaš. Da, da, da. A često sam i na košutnjaku ovde, tako da... Eto, imam... A je li imaš neke svoje ustaljene navike, rituale? Piješ kafu ovde, čitaš novine? Pa ne, to ne nešto... Šetaš? Da, da, to je to. Kad god imam, kad god me poštede obaveze i kad god baš nešto ne legne baš mnogo kasno i tako dalje, onda sam uvek ili bicikla, ili basket, ili šetnja ujutru. Da, jel putuješ? Jel volite da putujete ili sad volimo, ne budete zbog volimo, bebe? Volimo, ali mi ne stižemo. Ksenija užasno mnogo radi, ja užasno mnogo radim i mi prosto srećemo se onako, baš se trudimo da se sretnemo. Tako da za sada, isplanirali smo čitavu ovu sad sezonu tih kratkih putovanja, jer ne vredi ovako, nećemo moći da istražimo još dugo. Dobro, Mare, mnogo ti hvala. Znaš, nekako sam baš uživala i jako mi se dopalo sve što si... Ne, uopšte nisi bio dosadan. Ja uvek kažem svojim gostima, ja u stomaku uvek imam taj nepogrešivo dobar osjećaj da li je čovjek bio iskren ili ne. Ti zaista večeras jesi. Ja ti želim jednom godišnje molitvu, znači jednom godišnje, i obavezno još jednu bebu. I onako da budeš miran, zadovoljan i da nikad novac ne bude nešto što će te naterati da uradiš nešto što ne želiš kada je reč o muzici i o pisanju tekstova. Zdravlje je iznad svega. Dobro, to se podrazumeva. Zdravlje. To se podrazumeva, ali dogovorili smo se još jedna beba i molitva godišnje. Ne znam sad da će Ksenija da se složi sa mnom, ali to su moje želje. Tu se malo i ja pitam, pravo ti kažem. Bojim se da sam ja malo odsvao za to sad u nastavku, ali ajde. Bože zdravlje. Neka vreme pokaže sve. Hvala ti puno, stvarno. Hvala tebi. Poštovani gledalci, čuli ste. To je bio Saša Milošević Mare. Nadam se da ste uživali podjednako kao i ja. Muziku koju smo slušali kroz emisiju, je upravo muzika koju je pisao moj večerašnji gost.